Dašin Račić. Jok. Kako jok? Gospodine, nemojte se šegačiti s nama, mi smo ovde na radnom mestu, a vi ste? Ja sam ovde u moje avlije. Evo ovde lepo piše da ste vi Radašin Račić. Radašin Raković. Kako sve jedno da li je Rakić ili Račić? A nije sve jedno da li je malo Rakić, onako kipalac, jel Rakonja 22 cm plus glava ko u mladoga zeca.